で、マイクも言えば、もう待ってる。あ、あ。Šta radiš to bre? Šta radiš? Pa šta radiš to? Pa brišem ja. Kako bre brišiš to jaje bre? Pa to on. Ajde lepo ju briši da mogu da ih pocepam sve. Meti ga. Gde su mi jaja? Evo se. Bilo čiku! Čekaj. Aj, opet. Gde je bemo majka samo ide? Da, to ozbilj. Aj. Lek, gde je ga muča? Aj. Pa neću to... Sinovi moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, share i komentar. Također se subscribeujte na kanal i ako već niste, pogledajte prošli klip.